pratite najnovije vesti televizije Metropolis. Teško je proceniti koliko je ljudi na planeti preživelo subotnju prirodnu nepogodu Smak sveta. Znamo da je kod nas grupa od 30-ak javnih ličnosti, omiljenih u narodu, blagovremeno zaključana u podzemnu cisternu u kojoj se još uvek nalaze. Blago ovog naroda nalazi se u najvećim, najmudrijim i najsvetlijim njegovim predstavnicima, a to upravo jesu naši zaključani. Situacija na površini planete još uvek nam ne dozvoljava da naše dragocene zvezde otključamo, ali verujte, njima je sasvim dobro i pod ključem. Oslušnemo ponekad njihove dragi glasove iz cisterne. Hrabre jedni druge, ko poklekne govore, izdrži, izdrži, ko zajauče, misle propevao, pa prihvataju pesmu. Najviše i jeste pevača, zabavljača, dragih TV voditelja, poneki političar, par manekinki i jedna striptizeta. Da nisu u cisterni, pomislili biste da je to neka ekskluzivna promocija novog časopisa, modna revija ili novi CD dragi pevačice. Nažalost, priredbe tog tipa sada možemo videti samo na požutelim stranicama i onako žute štampe. Tužan je i siromašan TV program bez njih. Ostali smo samo mi, obični smrtnici, osuđeni na život bez boja i zvukova, bez silikonskih grudi i napumpanih usta, bez voditelja homoseksualaca i njihovih prijatelja modnih kreatora, bez tračeva i skandala, bez spektakularnih venčanja i bez Laneta Moga. Pratili ste najnovije vesti televizije Metropolis, ostanite i dalje uz naš program.